brojiš? Jel brojiš? Ne mogu da se svađam. Veli cigani da si platimo sa staše pare. Nemoj se pokaži. Kakvi cigani? Kad su na patarice svirali cigani? Pa ne iskačite me iz kuću! Ne skačaj bre, ti ogurdo, zar ne se sramuješ od ovako društvo? Ćevapi! Ivko, kod tebe je baš veselo. Vesel. Rešite me od ovu bedu, vaše preosveštenstvo. Reknite mi da si idu dom. Ivko, ljudi se ne teraju sa slave. Samo mi šećine sekiraj. Nije kraj sveta. Nek si blagosloven ti i tvoja slava. Hvala vaše preosveštenstvo. Hvala. Aman, pa gde ćete? Doviđenja, gazda Ivko. Doviđenja, ma gde ćete? Aman ga se. Pa nije, ovan... Aj. Vladika reče, ljudi se ne teraju sa slavom. More, teraj gi! Oni ne su ljudi! Kalču more! Jovane, nesrećo! Kalču bre!